La masche! I čao svima ljudi, ja sam Panić i dobrodošli u moj novi video. U današnjem klipu idemo kod mog jednog dobrog drugara da radimo izduv na moj auto, na E46-ici. Šta ćemo da radimo, to će da vidite u nastavku. Tako da vidimo se malo kasnije. Stvarno si me snimio kako sam pišao, brate. Kakav si ti čovjek. Možeš koriva da si pišao. Gde ćeš? Majmune. I ljudi, kao što vidite, uzet ćemo, ovdje će da sečemo lanac, da ga skinemo, onda ide napolje, a ubacit ćemo onaj tamo. Protočni, zadnji, bio na BMW 39, tako da... Dobro, on do duše i nije toliko loš ispod. S obzirom da ga prvi put gledam od ispod, znamo je do duše dobro. Valjda. Kusim najde benzin da se ne upalim, ne? Nema benzina. Kusim, samo pita. Kažem ti ja da nema benzina. Ima i toga. Pa neću ono, jedi govna. Jebem Panić, je lepo mi život. Jebem li te usta, te jebem. Ja ako mu milo, bato, vidiš ti kako si kjezio to. Jeli, brate, čas da ja siđem u kanal, ti ne spavljuš gore. Možda siđeš, hoćeš da mi zanosiš jaje po kanalu samo. Evo zbog toga ti pita. Ne bude sam došao za džabe, lepte, jel? Ovo ćeš ti bokaš. To je više. Ali da ga upalimo sad bez. Brat, to je valjno. Prvo paljenje bez lomci. Izgledo, brat, 064. A ostatak broja zalepi ovom produžetku preko štapa. Znaš da si mogo, znaš? Na štopku da zalepiš broj telefona, brat. Vidimo da li će uopšte prvo da povuče nitro. Nitra, nitra! Stisni ga! To bez radnjeg. A? Bez radnjeg ništa. Daj mi te lonac od vodi. To sam je moralno ceo sam. Moram da dam jednu parče. I da napravim nosače. Tu si jedan sad to do njega. I da skinemo pa sa srednje. I sad imamo cijet. I da ti stavim ravan i to je tako. Nitro, nitro! Nitro, nitro! Ja bih ga, brate, nema se para za benzin. Dva mjesta čeka kola da mi uredi cijel motor. Lagano. Ovako će da ti ga guram. Ovako isti. Guraš pasno? Ovako, samo da je. Znači, mogu brati tamo na stop da dajem broj telefona. Čestajmo neku gomilu 64. Čim kupi karticu nožiš. Ajde, da kupi novu uopšte paljku, a? Sad bar i tripu brže. Što što mogu da rastegam koliko je jaka, jedan još. A maska je... Znaš, no, ko dete, brate, ono malo, kod radiš, no. To je to. A few moments later. Nitro, nitro, maja, nitro, nitro.
haos, lom, tequila. Što ti je, to ti je 250 dinara dobro jako. Ne mi izumio što liku kamar tu u lice, brate, to. Je li da li skinu mi srednji, a? Pa da ćeš trajiš. Šta snimaš, pa imam sve. Kaže diferencijal! Či pio? Nisam. Kaže diferencijal. Pio si stokova. Čiko, čiko, će mnogo da ga boli. Ne, ti će ga ljubiš na krok. Za nedelju sam tri lonce poručio i imam uplatio pare, da mi ne stane poštarino nije. Ali za tu nedelju, brate, da su par, pa će ih pusti sve. Hu jebem ti, maj. Jelje, gde si bio ti sinoć, kurvo? Gde si bliženo? Da te vas treba? Kod Jokana. Kod Jokana? Duvati, duvati, gore pa kad duvati za jaja. Opće tebe za jaja, duvati samo sada. Kako je gadan, bre. To ti sve više. Sad sam ti olakšao, pa sad je trkački brži i razumeš sve to. Koliko ću dobijem konja, što ću kolo? Pa zavisi koliko se vas vozi u konjima, ali... Za sad ja i oca. Pa dobro će, da li imaš do 2,5 konja? U sonje pola čoveka ti si veći. A on je veći konj. To ti orah, mislim. Prohrom ti stavljam usta, te jebem. Kako bi da se obrojaš? Hoćeš, kako mi piš te jaje? Dobro da te naučar za lice. A, se obrojaš ovako. Ono, kad dođe neka mala beba, pa kad dođe neka majka, pa znam ono... Tung! Joco, baći to u webi da vidiš te. Pošalji mi, bre. Ja, hoću oko nas. Palimo, a? Palimo, ba to. Čekaj, da vidimo, da li će upali na nitro, nitro! Kada ćeš ti peta, mi će 2000, koliko ideš na sat? Kada ćeš ići 6 na sat, van grada? Uglavnom ljudi, skinuli smo srednji lanac i ono, nije bilo nešto, ne znam. Nije bilo to to, čulo se ko... Ne, skinuo se zadnji lanac. Zadnji lanac, da. I onda se čulo se ko, kad uradiš izdov na kors 1-2, ništa specijalno. Onda smo morali da radimo i skinemo i srednji. Skinuli smo srednji, stavili smo ravnu cev, sad se čuje mnogo bolje. Imate snimke i otići do baci, snimke pre i posle. Tako da ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali.
lajkujte, šerujte, subscribeujte se, zapratite me na Instagramu, pratite me na TikToku i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Nije laše.